A na celu ovu situaciju je dodatno uticao Bogdan Ilić, zvani Baka Prase, koji mi je, brate, obećao gostovanje 5-6 puta kod njega u live. Kako sam ja kriv što on nema para, buraz, da snima, buraz, i sad plače? Kako sam ja kriv? Čekaj, zar ne daješ svima milion ko dođe kod tebe? Pa, i to što kažeš, buraz. Koji mi je obećao putovanja ako naučim 100 slotova. Ja sam naučio, ali čoveka boli dupe, gleda svoju korist, šta njemu, ne može on da napravi dobar snimak, sinoć ne pravi snimak, gledalo 18.000 ljudi i tako. A te bra, ja, Burez, ono, doveo njega, bio na live, ono, usput, dao mu reklamu, dao mu kontenta, te bra, gledalo ga koliko ljudi dok uči slotove, te bra mu se kaže, hvala, Bože moj, hvala ti, šta treba da uradim da ti se zahvalim, ti popušim karu, on plaće ovdje, krivi mene, Burez, what the fuck? Dalje i tako dalje, njemu to ništa ne znači, to je za njega malo, a meni bi značilo mnogo. Pa boli me kuraš, ja treba svakome kome znači mnogo da činim, brate, jebe mi se tera, činimo, brate, sve na vreme, brate. Tako da, Baka Prase, hvala ti puno. Čuj, Baka Prase, hvala ti mnogo, ve.